Kako protiče prva oktobarska akcija dobrovoljnog davanja krvi u Crvenom krstu Aranđelovac, pitamo doktora Nikolu Kastratovića iz Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac. Akcija protiče odlično, do sad smo imali nekih 30-ak pregleda, još uvek nismo imali davaoce koji su odbijeni. Pozivam sve zdrave osobe od 18. do 65. godine da se jave u prostorije Crvenog krsta do 14 časova i daruju krv. Da li među davaocima ima i mladih koji prvi put daju krv? Naravno, uvek na akcijama imamo i mladih osoba koje daju prvi put, tako da pozivamo i sve učenike koji imaju 18 godina. Naše akcije po školama kreću krajem oktobra i početkom novembra, tako da ih pozivamo da se odazovu i da se priključe porodici dobrovoljnih davaoca krvi. S obzirom na to da je jesenji period uvek pun nekih infekcija ili i kapljičnih i virusnih i alergija, da li preporučujete nešto posebno dobrovoljnim davaocima i kako, kada ne smeju da dođu da daju krv? Pa dobrovoljni davaoci, pre svega, trebalo bi da se jave ovde kod nas da dođu na pregled, da mi obavimo pregled, ali u suštini ako piju neke lekove, imaju hronične terapije, ne bi trebalo da daju krv dok piju te lekove. Naravno da se nama obrate, mi ćemo reći koji vremenski period mora da prođe. Kada su u pitanju radnici, da li hronično umorni ljudi mogu da daju krv i da li vi to primetite na neki način? Pa opštim ovim našim pregledom mi možemo da primetimo i da je čovek umoran, iscrpljen od posla, preteranog rada, i mi uvek savjetujemo ono što je osnovno i pre i posle davanja. Broj jedan je znači da čovek bude odmoran da bi sam taj čin davanja krvi protekao kako treba. Za one koji još nisu postali dobrovoljni davaoci, da kažemo da oni u stvari ovde prođu neki mini sistematski pregled. Šta to obuhvata? Tako je, mi obavimo znači jedan opšti pregled, merimo pritisak, merimo vrednosti hemoglobina, pitamo ih da li piju neke lekove, i to je taj nešto naš pregled. Da li se dobrovoljni davaoci raspituju i za registar kostne srži? Naravno, uvek uz ove naše upitnike, mi imamo i upitnike o registru za kostnu srž. Danas smo imali nekih 3-4 davaoca koji su se prijavili, tako da uvek imamo novih. Kakav je postupak kada je neko zainteresovan od dobrovoljnih davaoca da donira kostnu srž? U suštini dobije jedan upitnik koji je sličan kao ovaj upitnik za dobrovoljno davanje krvi, popune, u sklopu ovog našeg opšteg pregleda budu pregledani, i ono što se razlikuje, uzme se još jedna mala epruveta dodatno, to se dalje šalje za Beograd na testiranja, i ukoliko postoji kompatibilnost, dalje ovaj institut za transfuziju krvi poziva te davaoce da se jave kod njih dalje. Ove akcije u Aranđelovcu su veoma uspešne. Da li ima deficitarnih krvnih grupa u Kragujevcu? Pa trenutno smo sa zalihama na nekom zadovoljavajućem nivou, ali apelujem na sve davaoce koji imaju negativni RH faktor da se jave, zato što su te krvne grupe u jako malom broju i vrlo brzo nam zalihe nestanu. Momčilo Ćurulić je došao danas i odazvao se akciji dobrovoljnog davanja krvi. Recite mi, vi ste višegodišnji davalac krvi. Pa ovo mi je 65. put. Znači, jubilarni skoro. Jubilarni skoro. Kada ste počeli i kako ste počeli da dajete? Pa malo posle srednje škole. Šta vas je navelo tada? Pa ništa, akcija ono dobrovoljno da se izađe. Treba izaći ljudima u susret. I Boga mi, uspešno je svaki put bio. Bilo je i namenskih davanja, a imao je i ovako po ovim akcijama. Tako da je, hvala Bogu, uspešno svaki. Vi se uvek dobro osjećate? Da, još bolje kad dam krv. Eto, preporuka mladima, šta biste rekli? Pa da treba da se priključe. Nikad se ne zna u životu ko kome će da zatreba, tako da ipak treba učestvovati u akcijama svih bilo kakve dobrovoljnih ili davanja, učestvovanje, bez obzira znači kakvo je dobrovoljno davanje ili učestvovanje u nečemu, da ipak treba. Znači, humanost pre svega. Pre svega.